Pomaže Bog, dragi moji. Današnji klip ćemo posvetiti vašim pitanjima koje ste bili ljubazni da pošaljete, a u suštini na pitanje jedne naše hrišćanke sestre koja se zove Todora Jakovljević i koja je postavila pitanje šta to, da kažemo, nije u redu sa današnjim TZV modernim hrišćanima. I ja bih samo proširio tu temu na šta fali ili šta nije dobro kod takozvanih modernih, kod modernog čoveka, ne samo kod hrišćana, nego kod čoveka. U svakom slučaju, danas jednostavno mi smo u tranzitu i kao vera i kao nacija, pogotovo srpska nacija, ne znam za druge nacije, govorit ću iz ove perspektive zato. Mi smo u jednom tranzitu, bukvalno. Znači, gaženi smo raznim bezbožništvima, raznim, recimo, od Turaka, pa posle toga i komunisti, i sad i ovi bezbožni ratovi, i jednostavno nismo imali prilike da pogledamo sebe i da nađemo sebe mimo sudbine naroda, svoje nacije, jel? I da jednostavno pogledamo malo iza onoga što je bio mobilišući faktor jedinstva nacionalnog. I zato danas, susretnut sa dva točka, jel, sa jednim maksimalizmom sa predikonica crkve i jedan minimalizam sa raznih TV prijemnika, recimo i zadruge, iz čega god, čovek je jednostavno zdrobljen i drži se onoga što mu je najlakše. A najlakše, nažalost, je jednostavno odrađivanja hrišćanstva, takozvano pravoslavlje. I uopšte se ne dogleda šta je pravoslavlje, a pogotovo šta je svetosavlje. I odmah ajde da razbijemo jedan tabu zvani svetosavlje. Šta je svetosavlje? Šta je svetosavlje? Shvatate, vi koji se kunete u svetosavlje ne bi znali da mi kažete šta je svetosavlje. Tako? Evo, ja ću da budem slobodan i u par reči da objasnim šta je svetosavlje. I svetosavlje nije počelo od Nikolaja Velimirovića, odnosno Dimitrija Ljotića, ne. Svetosavlje počinje od njenog osnivača, Svetog Save. To je naš način hrišćanstva, naš način pravoslavlja. A svetosavlje je pre svega jedno integralno hrišćanstvo. A to znači bratoljublje. A to znači da mi, dragi moji, nismo više sugrađani nego sabraća. I ova država nije država takozvanih građana, nego je država Srba, jer je ovo Srbija. A mi smo sabraća. To je, dragi moji, svetosavlje. To je pod jedan. A pod dva, vratimo se modernom čoveku. Dakle, modern čovek danas u Srbiji susretnut sa takozvanim pravoslavljem koje se, da kažemo, izražava tim jednim nedoraslim stavom koji se graniči sa otvorenim fanatizmom i sa večitom pretnjom pakla, danas jednostavno modernom čoveku ne pije vodu. Ne pije vodu, dragi moji. Danas je nauka utvrdila da, 5 minuta provedenog na Marsu je kao 20 godina provedenih na zemlji. Recimo, Einstein u svojoj teoriji relativiteta je jednostavno pokazao i objasnio kako je vreme i prostor i sve relativno. A opet mi se držimo onog što je apsolutno, a to je Bog, a to je ljubav njegova. Ali to ne zadovoljava modernog čoveka ako mu vi pričate o paklu, ako mu vi pričate o mitarstvima kojih nema u Svetom pismu, ni starog, ni novog zaveta, o kojima nije govorio Gospod i spas našeg Isus Hristos, a njegova majka, Bogorodica, nije prošla kroz ta mitarstva. Rekao sam u klipu o mitarstvima, molim vas, pogledajte otvorenih očiju i shvatite Stari Zavet. Znate koliko je to milenijuma pisano, koliko je knjiga tu, 49 na broju, i nijedna ne piše o mitarstvima. U Starom Zavetu nijedna knjiga, 27 na broju, ne piše o mitarstvima. Zašto, dragi? I to se pojavilo tek od 19.
I kažemo 20. veka, da, neki sveti oci su se time bavili, okej, njihovo pravo. Znači, hrišćanstvo je slobodno da razmišlja svojom glavom, ali sabori su ti koji izražavaju našu veru. Ja ću vam reći da mitarstva nisu dogma, niti su uzeta u obzir na zasedanjima bilo koja od 7 sabora, vaseljanskih i bilo koji drugi pomesni. Pazite, nijedan sabor nije raspravljao o tome, koliko je to ozbiljna tema. Recimo, nijedan sabor. Ali ako vi danas počnete da pričate čoveku, recimo, koji je van crkve, a koji je to hrišćanin, koji bi želeo da dokuči neku onostranost, ako vi počnete mu pričati o paklu, o mitarstvima, o ne znam ni ja, jednostavno taj čovek će biti normalno pristojan, jer to je odlika modernih ljudi, pristojno, saslušat će i videli ste ga tad i nikad više, bukvalno. Jel to Hristos hoće? Pa teško, jer apostol Pavle kaže da Hristos hoće da se svi ljudi spasu i dođu do poznanja istine. Shvatate? A ne da vi svojom pravednošću i ta upornost, to je još jedno čudo. Znači, niti imate školu bogoslovsku, niti bilo šta, niti imate čin sveštenički, ali eto, vi ste baš pozvani da otkrivate toplu vodu, da pričate o mitarstvima, da pričate ko treba, ko ne treba da se pričešćuje. Ali otkud vi? Zašto vi to pričate? Jel imate školu? Nemate. Jel imate čin? Nemate. Jel imate blagoslov? Nemate. To je satansko delo, to je sotonsko delo, čisto sotonsko delo, jer time odbijate ljude od crkve. Jer ko će to, kaže, vidi, ko pećena razbojnička, leglo fanatika. Neću to, molim fino. I onda odlaze kod TZV, life coacheva, na vortekse iz zakone privlačenja i ne znam ja čemu. Ali to je ne laž, dragi moji, nego je to samo jedan delić od celokupne istine koja jeste u Svetom pismu. Evo, podsjetit ću vas, sve nas koji smo bili sada u crkvi, čitalo se jedno evanđelje i Hristos je rekao, sve je moguće onome ko ima veru. Sve je moguće onome ko ima veru. Tako je rekao. I ako vi to želite da prevedite danas na jezik 21. veka, može se reći da je Hristos rekao, ako imate veru, vi ćete vibrirati na određenoj frekvenciji, te samim tim po zakonu privlačenja ćete privući u svoj život vorteksom sreće jedan bolji način života. Mogu je to tako reći. Ali nije, zato što se obraćao pre 2000 godina ljudima koji su bili prosti i koji nisu znali. Ali nema veze, zato što su ga razumeli. Kao što i mi danas možemo da ga razumemo ukoliko želimo. Ali ukoliko ne, onda ćemo da se zagledamo za life coach, za vortex, tako i da to odelimo od hrišćanstva. A to nije odelito. Ja ću vas podsjetiti da osnivači life coachinga, kao što je recimo Florence Sheen i svi iz tog perioda, to je, da kažemo, kraj 19. početak 20. veka, su bazirali svoje učenje na Svetom pismu, na rečima Gospoda i Spasa našeg Isusa Hrista. Shvatate? Danas ti polupismeni life coachevi od kursa od 1 mesec, prvo što urade je da iskritikuju hrišćanstvo. Kaže, nema Boga, nema ovog, nema ona. Pa, brate, ali to smo već čuli 46. godine, zar ne? Isto tako su razni prosvetitelji pričali, nema Boga ovog onog. I znate šta? Crkva je opstala, oni nisu. I znate šta? Crkva će opstati, oni neće. Ali, dragi moji, pitanje nije crkve. Jer crkva će opstati, to je sigurno. To je Gospod i Spas naš Isus Hristos obećao. Jer je rekao da vrata adova neće je pokolebati, neće je obstruirati, neće je prevladati. Vrata adova. Ali šta ćemo mi? Crkva ima milenijume iza sebe i milenijume ispred sebe. A šta imamo mi? Šta imamo mi? To je pitanje. Ali to je pitanje koje se potražuje u srcu. Kada kažete Hristos, kako je vaše raspoloženje?
Zašto ne radite na sebi nego na drugima? Ako mislite da ne treba neko da se pričešćuje, nemojte se pričešćivati, ali nemojte druge obstruirati. Jer sam Hristos je rekao, vidi ih, onim farisejima, ali važi za sve licemere svih doba, a ovi koji to pričaju jesu takvi. Jer Hristos kaže, niti sami ulaze u carstvo, niti drugima daju. Dakle, bavite se sobom. Ako vi ne želite da se pričestite, okej. Vaš život, vaša stvar. Ali molim vas, nemojte drugog da obstruirate, da ga paranoišete. Jer kažem, niti imate obrazovanje, niti imate čin, niti imate blagoslov time da se bavite. Razmislite o tome, ali se ipak time bavite. Zato što vas Sotona jaše, ima muza. Jer Soton ide u prilog da odeli čoveka od Hrista. A Sotonina najveća varka je kada je ubedio ovaj svet da ne postoji. Shvatate? I to upravo vi radite. Vi mislite da on postoji, ljude plašite paklom, ali u suštini Sotona je iza vaših dela. Jer vi ljude terate od Hrista i od crkve i mislite da je to blagosloveno. Nije to blagosloveno, dragi moji, jer nemojte zaboraviti, prvi u carstvo nebesko je ušao razbojnik. Ne pravednik, razbojnik. Sam Hristos je rekao, nisam došao da pozovem pravednike na pokajanje, nego grešnike. Apostol Pavle kaže, kada sam slab, onda sam najjači, jer se milost Božja u slabosti projavljuje, pokazuje. Tako da ja vas molim, vi jaki i vi pravedni, molim vas, samo živite svoj život. Nemojte nama grešnicima da oduzimate Hrista, jer Hristos je došao zbog nas. A zašto? Kao što sam Hristos kaže, ne trebaju zdravi lekara, nego bolesni. Crkva jeste bolnica. I molim vas, samo nastavite. Samo nastavite. Uopšte nikog ni ne zanima šta vi mislite. Bukvalno, pustite ljude da dolaze ka Hristu. Pustite da žive Hristom. Eto, to je jedan od problema, draga Todora Jakovljević, takozvanih modernih hrišćana, što kreću ili ka totalnoj nebrizi o hrišćanstvu i o pravoslavlju, ili dolaze u krajnji fanatizam. To su dve krajnosti u kojima mi živimo. I Sveti Jovan Zlatousti kaže, ni levo ni desno, samo pravo, pravo. Hristos je uvek sredina. Razumete? Ni previše revno, ni previše liberalno. Hristom, sa Hristom, ka Hristu. Jer Hristos kaže, ja sam put, istina i život. A ja vam kažem, ukoliko idete na svaku liturgiju i ukoliko se pričešćujete na svakoj liturgiji, samo 3 nedelje, evo 3 nedelje, 3 liturgije i vidjet ćete blagoslov u svom životu. Vidjet ćete i time ćete nastaviti, jer hrišćanstvo nije neki fairy tale. Ne, hrišćanstvo je vrlo konkretno. Evo, dragi moji, ovo je izazov. Uradite tako, čistog srca, sa jasnom svešću i nadom. Uradite tako. Idite u crkvu, obezbedite sebi da se pričestite. 3 puta, 3 nedelje znači. I vidjet ćete boljitak. Ja vas molim onda da se setite ovog klipa i da opišete to, da kažete da, osetila sam, da, svedočim. Jer to jeste naša dužnost i zbog toga jesmo crkva i zbog toga jesmo sabraća, a ne sugrađani. I zbog toga živimo svetosavlje. Nadamo se Hristu i živimo sa Hristom. Dragi moji, molim vas, pogledajte u svoje srce. Jer Hristos je rekao, carstvo Božje je unutra u vama. Dakle, u nama je. Ja vas pozdravljam i Bog vas blagoslovio.